Ovo je najopasnija knjiga na svetu. Napisao ju je čovek inspirisan od strane đavola. Originalni primerci knjige bili su urezani u ljudsku kožu. Necronomicon ili Al-Azif je knjiga o crnoj magiji i civilizacijama koje su pre 1.000.000 godina živele na zemlji, pre nego što su ljudi uopšte postojali. I to su bile demonske civilizacije. Knjiga će vas uputiti kako da komunicirate sa ovim stvorenjima, ali samo putem crne magije. Mnogi ljudi pokušavaju da pronađu ovu knjigu da bi je pročitali, ali niko nije uspeo. Knjiga dovodi do neverice ili ludila i čak uzrokuje vašu smrt. Svi primerci ove knjige su potpuno izgoreli. Samo jedan primerak ostao je u Vatikanskoj biblioteci. Niko ne može da dobije ovu kopiju osim ako nema zvaničnu i tajnu dozvolu. Spominje se da je ovu knjigu napisao tako što je 10 godina bio sam u pustinji, ali kraj priče Abdul al-Hazreda je bio zastrašujući i jeziv. Kažnjen je na najstrašniji način. Pričalo se da se borio sa ogromnim stvorenjem koje je izronilo niotkuda i izgledalo mračno i zastrašujuće. Iznenada je napalo napaćenog Abdul al-Hazreda, raskomadalo ga na komade, a onda je sa sobom odnelo ostatke.